kaman gezaie, Diegurrika fava, Diegurrika fava zaie, i voista mejava. Kerta mange zaie, Diegurrika fava, Diegurrika fava zaie, i voista mejava. Maro daje, maro mange tu, ci perce se kere kawa. Maro daje, maro mange tu, ci perce se kere kawa. Dobroveče, dragi gledalci Radio Televizije Belami Romana o programi. Nedeljom u 21.15, repriza je ponedeljkom od 15 časova. Kao što ste postavili lepo pitanje, od kada smo se mi osnovali, mi smo daleke 1999. godine i postojimo i dalje. Pri registraciji su nam puno naši sugrađani ljudi pomogli da bi se osnovali i došli smo do jedne ideje da se zove Udruženje ekologija Marodrom ili Udruženje građana Roma ekologija Marodrom. Kao takvo udruženje mi smo postigli zavidne rezultate u prvih godina. Radili smo za romsku populaciju poboljšanje životne sredine, sakupljene sekundarne sirovine, izdali smo dva biltena što se tiče toga. I onda smo došli do ideje 2000. godine, videli smo da naša deca nemaju nikakvu perspektivu da bi iskazali svoje umeće, šta znaju i nije bilo omogućeno. Pa smo mi došli do ideju tadašnja grupa, nas koji smo vodili udruženje, to je moja malenkost, pokojni gospodin Raško Kurtić i Rade Vučković. I onda smo susreli i našeg Nišliju glumca Desimira Stojanovića, gde nam je on puno pomogao što se tiče tog prvog romskog dečijeg festivala.
Sada je vreme da se mi predstavimo, kao i da predstavimo glavne organizatore 12. Dečijeg romskog festivala u Nišu. Ja sam Sadik Saitović, a ovo je moja koleginica. Moja malenkost je Sofija Tajir. A ja bi na scenu, hvala. Hvala. A sada bi na scenu pozvala glavnog organizatora i direktora festivala, čoveka koji se iz godine u godinu trudi da se tradicionalno održava Dečiji romski festival, samim tim i obeleži Svetski dan Roma, Aladin Jumerović. Šukari rat, mangala tumige sa renge romani. Ilač hodi ve, hvala tumige sa aljen, tuvilići na akvamaro romano dive. Dragi prijatelji, dobrodošli u ovom broju. Evo, da uveličimo ovaj dan, naš romski svjetski dan, 8. april. A sada bih pozvao gospodina Aliosa Čipovića, predsjednik za ljudska i manjinska prava u Nišu. Dobro veče, po 12. put ove godine, na ovaj veoma značajan datum za romsku populaciju celog sveta, za romsku populaciju Srbije i za romsku populaciju građana Niša. Na današnji dan 1971. godine u Londonu je Ujedinjene nacije su proglasile romsku populaciju za manjinsku, a ne etničku grupu. Thank you.
to vreme malo ima pisane reči kada se tiče naših sunarodnika Roma. Da li je bio možda izazov, zato što mi imamo u Nišu pesnikinju koja je prva Romkinja pesnikinja? Pa mi, zato sam i ono rekao, došli smo od ideje, ja namjerno nisam izostavio sam tu pisanu reč, teo sam da se ne dovežem u drugom delu pitanja. I onda kada smo mi seli za stolom i onda smo se dogovarali, onda se pojavila gospođa Jumerović Mirjana, gde je ona rekla zna da piše za decu, gde su njeni radovi izlazili u novine i onda smo mi seli i to stvarno bilo mukotrpno da nađemo pravu adaptnu pesmu za decu, da prilagodimo uzrastu od 4 do 12 godine, kao kod nas svih ovih 14 pa i 15 godina već učestvuju. Na tom festivalu ne učestvuje samo romske deca, već i druge nacionalnosti. Vrata su bilo uvek otvorena i imamo dobru saradnju sa roditeljima i sa takvom decom. Mi smo vas pratili dosta, Belamije je bio uvek uz vas, mi smo bili jedan od medijskih sponzora i sećamo se da su deca neromska bolje, da kažemo, shvatala težinu tih pesama romskih i da su čak i dikcijono i vokalno volili da veruju te romske pesme. Da li to tačno? Pa u jednom delu ste ovo tačno taj izgovor što ste rekli, da neromska deca onako kako je napisano i pravilno pročitaju i pravilno izgovaraju. Što se tiče romske dece, to je, oni su naučili jedan drugi dijalekt i oni koji su svakodnevno materni žangorski, oni izgovaraju na pamet, znajući da znaju taj jezik, u stvari dolaze do greške. Međutim, u neromskoj deci, onako kako sam već rekao, napisano, pročitano i kako im pokazano da treba da odrade, oni su to odradili kako treba. A inače, ta deca neromska i naša deca ne znaju za razlikovanje, mi pokazujemo jednu drugu suprotnost, da deca nemaju granice i znaju da se druže. Recite nam, evo, nova godina je prošla, a da li ste vi vašu decu za novu godinu ili na tom pečem festivalu davali neke poklone? Pa kako da ne, od prvog festivala, od samog osnivanja, od 2000. godine pa sve do 2013. deca su uvek bili nagrađivane i dobivali su poklone. Zna se da su deca dobivala po 5 nagrada. Prva 5 deteta koji su bili od strane žirija proglašeni i oni su dobivali svoje nagrade, a i plus svaki učesnik deteta koji je bio učestvovao na tom programu dobivali su poklon. A hoću da vam kažem, nisu samo deca učestvovala, recimo, mogu slobodno da kažem, kroz naš festival su prošle sada jedno 300 deteta, a kad sve saberemo za ovih 14 godina, možda ima i 2000 učesnika koji su bili na tom festivalu, ali nije samo deca gde su pevali, tu imamo razni folklori i razne druge manifestacije koje pokazujemo tog dana. Iz poznanih izvora sam došao do neke pisane reči da ste vi ušli u Guinnessovu knjigu zahvaljujući našem jednom dečjem kompozitoru poznatom Novaku Raduloviću. Gde ste nešto tamo? Pa Novak Radulović je učestvovao na našem festivalu par puta. I kao takav, kao jedinstveni festival romske pesme dečije, on je ušao u Guinnessovu knjigu, poznavajući on, bavi se kompozicijom ne samo u Srbiji, već i van Srbije, kroz celu Evropu piše i ide i član žirije i on je kao takav sa našim festivalom ušao u Guinnessovu knjigu. Znači, pokazuje da naš taj festival stvarno vredi i treba se mnogo više poklanjati pažnje od strana gradskih oca, gradskih političara, treba da shvate da i mi Romi imamo pravo na uživanje što se tiče kulture i da pokažemo našu decu da nešto i oni vrede. Puno vremena se vas je podržavalo Ministarstvo za kulturu, grad Niš i ostale institucije.
Da li ćete se sada obratiti ove godine za ovaj veći romski festival koji se održava tradicionalno na 8. aprila, na Dan Roma? Da li ćete se obratiti gospodinu Tasovcu koji voli Rome i koji će sigurno doći da otvori ovaj 15. festival veće romske pesme? Što se tiče, mi smo se već obratili gradu gde nam je svih ovih 14-15 godina kao generalni pokrovitelj ove manifestacije. Predali smo projekat, nadam se da će da proći, ne bi trebalo da ne prođe. To je informacija grada Niša, a i same Srbije, pošto postoji ovako jedinstveni festival. Sa ministrom Tasovcem još nismo stupili u kontakt, ali da prođe ovi praznici, sigurno ćemo se obratiti i njima, kao što su nam i pomagali pre par godine, kao i ljudska i manjinska prava, su nam pomagali puno ti ljudi, sponzora, koji su stvarno bili kreativni i gledali stvarno da dođu ta pisana reč dečija, mogu da kažem, jer stvarno je nema uopšte. Sa zahvaljujući ovom festivalu postoji ta pisana reč, zahvaljujući gospođi Mirjani Jumerović, koja je dala puno sebe i drugih tekstopisaca Neroma koji su učestvili na ovom festivalu. Stvarno smo dali veliki doprinos. Mogu da kažem da kao festival imao je pozitivne rezultate. Mi smo učestvili na Zrenjaninskom festivalu, gde tamo učestvuje od 22 nacije do 25. Znači, svako je pevao na svojom jeziku. Za divno čudo, naša pesma je uvek tamo bila jedna od najboljih. Pozdravljeni, tamo smo upoznali i gospodina Minju u subotu i Jovana Damova i drugih kompozitora i tekstopisaca, i oni su bili zadivno zaprepašćeni da postoji takav jedan festival u Srbiji. I dok je išla i muzička emisija na RTS-u, muzički tobogan deči, mi smo i odrasli kroz tu emisiju, naši pobednici su tamo učestvovali i dali su veliki doprinos što se tiče te pesme. Mi svake večeri na RTS-u, na Pesa Dvojci, slušamo našu emisiju Romsu koju vodi naš drugi kolega Damir Backović. I za divno čudo, tamo se čuju pesme naših dečaka, djevojčica, Nišlija na Romskom, sa Romskom festivalom. Uvijek se puštaju te kompozicije. Pa, te kompozicije žive ne samo na Beogradu, mislim na 202 na našoj romskoj emisiji, i dok je radio Niš ovde, i moja malenkost dok je vodila, i gospodin pokojni Rašid Kurtić, uvek su naše te pesme bile puštene i drago im bilo slušati. Slušalci su uvek pozdravljali takve pesme. Boga mi je, 7-8 godina vas je pratio jedan od najboljih donatora, odnosno ljudi koji su prepoznali vas, oni su lečili ljude lekovima, ali su i pomagali našoj deci da svoju dušu leče pesmom. Hoćete reći malo nešto o tome? Hemofarm je u pitanju. Bio je jedan od generalnih pokrovitelja što se tiče manifestacije, on nam je pomogao. On je bio umjetnički direktor i zahvaljujući njegovim poznanstvima i drugima, mi smo uspešno sarađivali i sada sarađujemo sa drugim sponzorima. Deca koji su počela kod vas sa 6-7 godina, kada su imali, a evo sada su, vidim, i na grandu. Pa kao što ste rekli, Dušan Kurtić je prvo pevao na našem dečijem romskom festivalu i tada je pokazao veliki talenat. I posle par godina videli smo da je učestvovao u Zvezdan Granda i da je tamo ovo pokazao jedan veoma... On je pokazao da ima talenta za pevanje, gde smo ga mi otkrili. A već Denis Ibrahimović je par puta učestvovao na našem festivalu i pobedio na našem festivalu kao takav, i on je dao doprinos informacije našem festivalu, mada mi imamo puno talenta kroz ovo naše manifestacije. Ovo što se organizuje pokazuje veliki trud
talenti se tu, da li su Romi ili ne Romi, mi ćemo čuti za par godina, ali su još to deca mala, kao što sam rekao na početku, od 4 godine do 12 godine. Uskoro je Božić. Pa šta ću je poželiti svom narodu sretan Božić, da provedu u kući sa svojim pokućenima, da izvedu svoj ovaj rituali kao što dolikuje svima pa i nama, ali ipak bi se vratio ono na početku, ja moram to da kažem, prešli smo preko toga brzo. Zahvalit ću Desimiru Stojanoviću, ovaj festival i postoji. On nam je mnogo pomogao i dao nam je puno smernice kako treba i da ne treba da prekinemo ovakvu manifestaciju. Zato sam se ja vratio, preskočili smo puno koje stvari brzo, a nismo dorečeni bili što se tiče ove manifestacije. Pa, nadam se da ćemo se družiti, mi ćemo da vas vratimo. 8. aprila je dan Svjetski dan Roma, kada se održava vaš 15. jubilarni festival. Iz povodanih izvora sam čuo, dečica već traže, već se raspituju, da ćete svih ovih godina, 10 knjiga koje ste napisali, da napravite, imate jedan tom, pa da ta dečica i dobiju, i, pa i druga dece koja... Dece koje su učestvovali i šire i u publicu imali su ove knjige i dobivali su na dar. Što se tiče objedivanja sada te 14 knjiga u jednoj knjizi, sigurno će da se pretope da bude to, kao što ste rekli, ali sve zavisi od materijalne situacije. Mislim da će jednom grad da shvati da je potreba više, ne samo pisane kulture, nego da više poklone romskoj populaciji, da treba i nama da se otvore taj mali prozor, da pogledamo i mi tu svetlost, da naša deca, kao što svi pričamo, deca su naša jedina dika, a međutim kad dođemo do dece za ostvarivanje njihova prava, mi zatvaramo taj prozor i nema ih nigde. Samo još jedno nešto da kažem, da ne bi zaboravio, evo sad da iskoristim, za par dana biće i objavljen konkurs zvanično za učešće 15. festivala svim tekstopiscima i deci koji će da učestvuju na ovom festivalu, bit će to jedna posebna najava na televizijama i na radijom, gde ću se pojaviti ja ili neki moji već prijatelji koji sarađujemo sa njima, oni će dati tačno precizni podaci šta treba da se radi i kako treba. Pa da ću da ste spomenuli taj konkurs, recite slobodno, kameru. Koji broj telefona mogu da vas pozovu? Rekao sam, trebam prvo sa upravom da se dogovorimo, ne bi sada preduhitrio da kažem ispred, mi imamo neki savet tamo gde moramo da se dogovorimo, da li ću ja kao što sam ja rekao ili će neko drugi to biti u najavi da kaže šta će da se drži i kako treba da bude. I onda će tad da dobiju i broj telefona i adresu gde treba da se jave. Vladimir, hvala vam na razgovor. Hvala i vama što ste me pozvali na vašoj emisiji. Acaba sódica, me da costerca, me da, me suja boriache me, a biebi a tira. Ya se tu che borie, samo tu che sujie, pare que nam sarpani, o mustapa gilavi. San, san volove, kafrdam ki putele, tu, tu mi bori. Mečaveja tečele, san, san holove, ka prdavki putele, tu, tu mi boli, mečaveja tečele.
štiti de i Evropa te nage posužana da dige jaša tuče borije samo tuče i sužije pare kad nam star pari o mu sapak i lavi san, san holove ka prdavki putele tu, tu mi bori mečave ja tečele san, san holove ka prdavki putele tu, tu mi bori mečave ja tečele Mečave ja tečele San, san holove Ka prdavki putele Tu, tu mi bori Mečave ja tečele Poštovani gledalci Bela Mi programa Ovo je bilo sve od romske redakcije Vidimo se za 7 dana Maro daje, maro manje tu